U Novom Sadu je juče održana preventivna akcija za veću bezbednost pešaka koju sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Upravom saobraćajne policije. Od početka godine poginulo je 59 pešaka u Srbiji, što je za 13 manje u odnosu na isti period prošle godine, navode iz agencije. Cilj ove akcije je podizanje svesti pešaka o bezbednom učešću u saobraćaju, odnosno ukazivanje pešacima na to da budu obazriviji jer svojim ponašanjem znatno mogu da utiču na svoju bezbednost. Prema rečima člana Gradskog veća za saobraćaj i puteve, profesora dr. Aleksandra Bulajića, zbog letnjeg vremena veća je raznovrsnost učesnika u saobraćaju, a pre svega biciklista, motociklista i pešaka, pa je povećan rizik od saobraćajnih nezgoda u kojima su oni učesnici. Tokom akcije su deljeni flajeri na temu bezbednosti pešaka, motociklista, kao i upotrebe mobilnih telefona u saobraćaju, a akcenat je stavljen na nošenje retroreflektujuće odeće koje može povećati vidljivost pešaka i biciklista, posebno u noćnim uslovima kod dece, mladih, ali i starijih učesnika u saobraćaju.